Dobro večer. Gledajte Život priča. Godinama je Maja Đorđević pokušavala da zaštiti svoj život i život svog sina, obraćajući se svim relevantnim institucijama ove države. Godinama je pisala molbe, predstavke sa oznakama hitno zvaničnim predstavnicima institucija, gde je upozoravala da nije bezbedna ni ona ni njen sin. Godinama su institucije i zvanični predstavnici ovih institucija se preganjali između sebe, donosili mišljenja i zaključke. Na koji način Marko Nikolić, osvedočen izostavljač i nasilnik, treba da viđa svog sina? Godinama je Maja Đorđević upozoravala da se ti modeli viđanja neće dobro završiti. Na kraju se postavlja pitanje, da li je iko u ovoj državi ovoj ženi verovao i da li je iko za ozbiljno uzeo sve njene molbe i sva njena upozorenja? Odgovor smo dobili 12. jula ove godine, kada je ubijena i Maja Đorđević i njen sin. Maja Đorđević se obraćala svim relevantnim institucijama u državi sa molbom da zaštite nju i sina od nasilničkog ponašanja Nikolić Marka, oca njenog sina Mihajla. Pisala je dopise, molbe sa oznakom hitno, u kojima je upozoravala da se plaši da će Nikolić Marko ubiti i nju i dete. Upozoravala je da odluka da Marko Nikolić viđa dete van kontrolisanih uslova se neće dobro završiti. Godinama se žalila Centru za socijalni rad Rakovica, nadležnom ministarstvu, policiji, čak i tadašnjem predsjedniku Vlade Republike Srbije. U permanentnoj panici, 4 godine je čekala da počne suđenje za nasilje u porodici, koje nikako nije počinjalo. Živela je u konstantnom strahu. Njen život i život njenog sina nije ličio na horor film. To jeste bio horor. 12. jula 2017. godine Marko Nikolić je po odluci nadležnih institucija bio sa sinom van kontrolisanih uslova. Ubio ga je davljenjem. Pozvano viđanje u regulisanim okolnostima unutar Centra za socijalni rad. Ne postoji dovoljno policajaca, ali će oni biti... Potegao nož i zadao nekoliko smrtonosnih uboda svoje bivšoj supruzi. Mrtvog sina je doneo u Centar za socijalni rad Rakovica i bacio ispred zaposlenih i majke Maje. Izvadio je nož i ubio i Maju Đorđević. Imala je 38 godina. Večeras u Život priča, rođena sestra pokojne Maje Đorđević, Branislava Katanić. Branislava, dobroveče i izvolite, ovo je vaše mesto. Kako su se upoznali Marko Nikolić i vaša sestra? Upoznali su se na kapiji naše kuće, znači ona se vraćala iz prodavnice tog dana. On je navodno tražio neku ulicu, pa baš na nju je naišao. Posle nekih sat vremena od upoznavanja, znači ona je ušla u kuću posle toga i on je otišao. Vratio se na vrata naše kuće i tražio je telefon. Vi ste mi rekli da je on tih prvih nekih mesec, dva dana, početka zabavljanja sa njom. Pa da vam kažem, po meni, pošto smo mi imale i kliničku psihijatriju, takvi ljudi uvek imaju dva lica. Vaša sestra je bila, medicinski radnik u Narodnom frontu, vi ste takođe medicinski radnik, da to govorite. Isto, da. Da, on je bio prvi dva meseca vrlo pristojan, uglađen. Pa znate ono, gradski maniri, sve ono što nosi priča nekog edukovanog dečka, na prvi pogled. Međutim, vrlo kratko je trajalo to njegovo pretvaranje. Znači, posle mesec dana veze, ona me je pozvala da se upoznam sa njim, da izađemo zajedno. Tada još je meni već bilo jasno da tu nešto i tekako nije u redu. Međutim, ono kad čovek nekog ne poznaje dovoljno, ne može da sudi na osnovu prvog utiska. Ja sam već tada imala sa njim malo grublji razgovor, to prvo veče, jer svako njegovo izražavanje je vodilo ka nekoj provokaciji. Međutim, vrlo brzo se i pokazalo da sam ja i tekako u pravu zašto sumnjam i zašto osjećam taj nemir. Vi ste mi rekli u početku da je on imao te džentlmenske manire, otvarao je vrata od kola, vodio je na večere. Tako je. Pokloni, fino ponašanje, umereno, upakovano.
Da, njegove provokacije koje ste, vi doživjeli na vašoj koži kad ste ga upoznali, kasnije shvatate u stvari da su bile isključivo usmerene prema ženama. Pa kad se sve sabere, to je to. Posle svega što se dogodilo u vašoj porodici kada ste vraćali film, rekli ste mi da čak sumnjate da se on nije slučajno našao ispred vaše porodične kuće, nego da je obzirom kako je, mi ćemo vidjeti u ove dve epizode koje ćemo imati o Maji i njenom sinu Mihajlo, mi ćemo vidjeti koliko je on bio posvećen i koliko je proučavao svaku osobu koja je bila u Majinom kontaktu, koliko se bavio svim tim ljudima, obsesivno se bavio. Rekli ste mi da čak sumnjate da on nije slučajno bio ispred te kapije, nego da je on Maju negde već napikirao, negde i pratio. Da. To je moj konačni zaključak nakon posebno ovog događaja, jer kako je vreme prolazilo, nasilje sve se više izražavalo, tako da sam shvatila da zapravo takve osobe moraju imati žrtvu i kad se na nju namere, ako osete da tu ima materijala, znači tu i te kako to ide glatko. Tu problema nema. Za njih. Za njih. Ali naravno, na drugoj strani nastaje pakao. Vi ste, jako ste bile vezane, vi i vaša sestra. Znate kako, mi smo rano ostale bez roditelja i sad već nesrećne okolnosti da se i to već desi pre svega ovoga. Majka je do duše bila živa te prve tri godine do rođenja Mihajlovog, ali sasvim dovoljno da on tek kad je ušao u kuću vidi da je tu teren i tekako čist, gde nema ni brata, ni oca. Ja tu svoju vezu koju sada imam još nisam počela, tako da čak ni to nije moglo da bar koliko toliko ublaži sve ove situacije koje su nastale iza svega. Ja sam pokušavala, znači da time što se on meni već na prvi pogled nije dopao, ja sam pokušavala da prvo rečima nju ubedim da je to priča koja vodi u ponor, tu nema šta da se kaže. Ona je već bila, znači, realno slomljena od svega što se dešavalo zdravstveno, a samim tim što je bila i sama, znači bez ikoga, naišao je neko ko ume da se pretvara kratko. Dao je malo pažnje, malo nežnosti i ona je... Sve ono što je njoj nedostajalo, verovatno, i pre toga, pritom zdravlje nikakvo, taman joj je dobro došlo da se pojavi neko, nažalost, pogrešan. Rekli ste mi da posle samo dva meseca od svog zabavljanja, kada se on pretvarao da je pristojan, da je taj gradski momak, kako kažete, je usledilo prvo zlostavljanje. On je u pola noći pozvao telefonom. Znate kako, veče je počelo time što je slao poruke da mu je skočio pritisak. To je namenski uradio jer zna, mi smo zdravstveni radnici, kao navodno to mu je dobar povod da se on pojavi u sitne sate. Ja sam poučena onim što već nemam dobar osjećaj kakav je on. Ja sam njoj rekla da se od kuće ne udaljava. Jer je on rekao da će doći ispred kuće. Imali ste loš osjećaj? Jako. On je došao na stepenište kuće, pošto mi imamo spolja stepenice, a imamo i unutra u hodniku. I tu na toj terasici spolja su oni stajali. Ja sam njoj rekla da se odatle ne udaljava, ja ću biti gore. Ne daj Bože, ako nešto treba, tu sam. Opet, i tu su i komšije i nismo sami. Tako je bilo. On je njoj jedno dva sata, mogu slobodno da kažem, ispirao mozak kroz zube. Znači, tu mi je već bilo jasno, ali nisam htela u to da se mešam, jer smatram da je to nešto što je verbalni konflikt i da tu i ne treba čovek da reaguje. Međutim, kada sam čula njen vrisak u hodniku, unutrašnjih stepenica, ja sam izletela i u tom trenutku šta prvo vidim, vidim nju. Znači, krv na čelu. Ja ne znajući odakle je krv, mislila sam da je povredio glavu. Međutim, nju sam odmah gurnula unutra, a onda sam stala ispred njega i gurala sam ga, znači, od spoljnih stepenica, koliko me je poneo bes, do onih tamo napolju, pa do kapije, pa do ulice, razumete? Naravno, to je bilo. Onda kreće bahatost. Jebaću vam mamicu, ja, to je glavna rečenica. Zapamtit ćete vi mene, kurvetine. Ovaj dan ćete zabeležiti u kalendar i tako, razne one uličarske izraze koristi od uvek. Znači, to je to.
Ja sam toliko bila besna da nisam uopšte razmišljala o sebi. Sad kad gledam iz ovog ugla, mogao je i mene tad ubosti nožem ili bilo čime, jer makaze je imao u rukama. On je njoj zapravo isekao ruku ovde. 6 kopči je imala i tad joj još išao pramen kose na sredini glave. Pritom je kola parkirao u nekoj drugoj ulici, znači da je smišljeno došao da počini neko zlodelo. Da, vi kasnije kako ste uklapali kockice, vidit ćemo ga za ovu priču večeras, on je, stvarno se stiče utisak da je ono vrlo smišljeno. Jako, proračunati psihopata definitivno, sad mogu to da tvrdim. Je to radi. Vas ve odlazite, pošto je isekao ruku makazama i još išao, je odlazite u urgentni centar? Preko njenog načelnika tadašnjeg iz bolnice, prijatelj hirurg na urgentnom, on je uputio tamo da se ruka ušije, međutim, ona od straha i pored mojih pritiskanja da se kaže ko je to uradio, jer tamo su tražili izveštaj ko je naneo povrede i kako se dogodilo. Ona ispričala da je nju neko na ulici napao i NN lice je to uradilo i tu je samu sebe ukopala faktički. Tu ja ništa nisam mogla da učinim po pitanju konkretno tog dela priče, ali sam rekla da ću ga prijaviti policiji i to je bio moj stav koji je trajao mesec dana, vrlo jasan. 15 dana, uzastopnih 15 dana nakon tog događaja, izvesni čovek koji se predstavlja kao prijatelj Marka Nikolića vas sačekuje posle posla. Šta vam govori? On je meni rekao, pošto sam ga pitala konkretno, šta bi ti uradio da je tvoja sestra u pitanju? Kaže, ubio bi ga kao Kera. Kaže, od mene očekuješ da odustanem. Ne razumem. On je pokušavao da vas nagovori da ne prijavite policiji taj napad. Najdobronamernije ti savjetujem, znam kakav je on, da to ne uradiš. Ipak ste vi žene same. Tada smo živele sa majkom, mama još bila živa. Stariji sestrić je bio s nama, ali on je bio mali. On je imao tada 5 godina. Pritom, ja moram da idem na posao, da se krećem, da živim normalan život, a živim već pod pretnjama. Znači, ne znam i dalje ko je on, a vidim i tekako da nije dosta toga u redu. I tu već počinje borba koja je trajala 8 godina. Do dana tragedije. On je Branislava, kako je vama slao tog prijatelja, tu je počelo taj njegov moment da on plete mrežu oko svih ljudi koji su bili uključeni u Majin život. Tako je. I direktno i indirektno. I direktno i indirektno. Pošto je posle incidenta Maja sa njim na kratko prekinula tu vezu. Pod mojom presijom, znači nakon tog događaja, narednih mesec dana, izbacila sam joj karticu iz telefona, misleći da će to i ole nju trgnuti, a i pored povreda koje je imala, da će to biti dovoljan razlog da priču završi. Međutim, to nije urodilo plodom, znači mesec dana je trajao prekid i onda počinje dodvoravanje, počinje ponovo onaj stari koji je bio i na početku, da se pretvara, da bude fin, da bude tolerantan, da se izvinjava, da se kaje za svoje postupke, da on to nije uradio zato što je želeo, nego nikako drugačije nije mogao da objasni neke stvari i tako. Da je morao da iseče i da ošiše. Tako je. Ovo govorimo iz razloga što je jako važno da žene prepoznaju otprilike taj tip muškarac. Oni čak u tom periodu kada ste vi, sestri, uzeli tu karticu od mobilnog, promenili broj telefona, on je čak pozivao i koleginice u Narodnom frontu i njih nagovarao da one nagovore Maju da se pomire, da je on jadan. Jeste, on je jadan, on je neshvaćen, on to tako nije mislio, on nije tako želeo. I pazite, možda bi 90% žena postupilo isto kao i ona, jer to je bio put u njenu kompletnu tragediju. Kada je Maja ostala trudna sa njim, on je čak i pred doktorima glumio divnog i pažljivog čoveka. Ljubio je stomak, mazio je Maju pred njima. Doktorka koja je nakon Majine smrti dala izjavu za medije je rekla da po njegovom ponašanju tada nije mogla da pretpostavi da se radi o takvom monstruoznom zločincu. Međutim, samo 10 dana posle porođaja, Nikolić Marko je teško zlostavljao Maju i pokušao je da ubije njenu rođenu sestru Branislavu. Maja je izjavu policiji dala 15 dana nakon što se porodila. Kurvetino sto čurdo, idiote glupačo, jebali ti mrtvu majku koja te rodila, jebali ti sestru kurvetinu retardiranu, ubiću te, polomiću te, iskasapiću te, unakaziću te. Potom mi je prišao i zadao mi jedan veoma jak udarac, otvorenom šakom u predelu glave i lica, i rekao mi, maraš napolje. Majino dete iz prvog braka je prisustvovalo ovoj sceni. Kada je to video, obratio se detetu.
Šta me ti gledaš, koje p***ke materine? I dete je od straha počelo da plače. Maraš napolje kurvetino jedna sa svojim jebim detetom, a moje dete ostaje kod mene, nećeš mi odvesti dete. Na vratima stana uhvatio me rukom za kosu i počeo da čupa govoreći. Ostavljaš dete, ostaće on i bez mene i bez tebe. Ovo je prva zvanična prijava policiji. Bila je 2013. godina, bio je Božić. Šta se dogodilo? Prva moja rečenica je bila da će tog dana doći prijatelji na ručak, večeru. On je demonstrativno ustao i rekao to tako neće moći. Počinje vređanje, opet se ponavljaju iste reči, kurvetino, jebiću vam mater, kome vi određujete, na praznik niko ne dolazi u kuću, šta vi mislite, šta vi zamišljate i ostalo. Na što sam ja rekla, dosta mi je više. E onda, pošto je naravno za praznik uvek na stolu svega i svačega, između ostalog se zatekla i ta boca vina koju on razbio od ćošak stola i grlo od flaše mi je prineo uz moje grlo. Što ste mu rekli da ako me drža tu flašu pod grlom? Seci. Seci, danas završavamo ili ti ili ja. Pošto mi je držao drugom šakom vilicu, a ovom flašu. Znači, ja sam u tim trenucima o svemu razmišljala. Znači, nema veze, nek se meni dogodi. Šta će biti s njom? Znate, ona u sekundi prolaze svakakve misli čoveku. Ona ostaje opet nezaštićena, potpuno sama u svemu. Malo dete koje je potpuno nejako i da nju zaštiti i da preživljava takve stvari. Ali sam rešila, verujte mi, ja više ne mogu ovo da izdržim. Znači, jer gledam kako mi sestra propada, majka mi je već umrla, previše mi je bilo. Ja sam morala da sečem, pa makar i svojim životom. On je bacio to grlo od flaše i dalje me je držao šakom. I tako mi je odgurnuo vilicu da sam mislila da ću se zalediti u trenutku, jer ti strahovi koji su kroz mene prolazili, ne znam kako sam uopšte izdržala da mu ne pokažem nijednog trenutka da odustajem od te borbe. Onda mi je razbio mobilni telefon, leteo je po kući telefon. Ona je stajala ukopana tu, vrlo blizu nas, da se meša, nije smela, jer je već imala i ona maltretiranja od njega kad su sami, tako da mislim da i ne bi mogla da mi pomogne. Ali sam mu ja dovoljno snagu pokazala da mogu i tekako da mu se suprotstavim, jer mi ga je zaista bilo previše. Onda je, kad je razbio mobilni telefon, isekao žice od fiksnog da nam prekine kontakte sa svima, jer vrlo dobro je razmišljao unapred šta ga čeka u slučaju da se oglasimo nekome. Sve žene u kući, beba vrišti u drugoj sobi. Beba od 10 dana. Tako je. Dete je, naravno, na te zvuke reagovalo i pre nego što je on odvukao Maju u sobu, kad je sa mnom završio, onda je krenuo. Znači, nju je drsko povukao za ruku i zatvorio u tu sobu gde je dete i pored kreveca. Idu pretnje. Ako ne pođeš sa mnom, i tebe i Mihajla ću zaklati. Znači, cepanje zavesa, polomio je stolice, polomio je WC šolju. Da ne pričam o razbijenju čaša i svega, mislim, to još i ne računam. Ja sam krenula niz stepenice ove u hodniku, ali ja dok sam silazila, ja sam jedno 15 minuta stajala na stepeništu jer ja nisam znala gde sam krenula. Paralisa. Znači, gledam, vidim da je moje dvorište, vidim sve. Jasno mi je da sam na stepeništu, a ne znam da li sam krenula gore ili dole, a i dalje čujem urlanje gore i ne znam kako će se to završiti. Znači, nema više nikog, sama je gore sa njim. Jer ovaj mali je bio kod oca za Božić. Hvala Bogu, barem to nije gledalo. Kako se završilo to? Odveo je u stan. Naredna dva dana, znači ovo je 7. januar što se kod nas dešavalo, 8. i 9. traje maltretiranje, bez mog prisustva naravno, jer ja sam u svojoj kući ostala. Mora da se naspava, mora da se namerno, kažem, naždere, pošto egoista uvek mora prvo onda se namiri, pa onda svi ostali. Ustane nervozan, ona po celu noć ne spava, beba je budna, vrišti, 100 puta ustaje, rana od carskog reza, tek sveža. Znači, to je pakao. Ustane, onda kreće iživljavanje. Što si ovo stavila ovde, zašto si ono onde? Onda kreću klasično na njegove pretnje.
Iseći ću ti ranu od carskog reza, creva će ti visiti iz stomaka. Znači, ubiću... Samo će Mihajla poštediti to u njegovom stanu, a u našoj kući i njega će zaklati. Zato to ponavljam. Znači, tu kreće agonija, ona je ne znam kako uopšte uspela, dva dana traju ta maltretiranja, do 9. na 10. noć, između 9. i 10. kada on nju konačno izbacuje, posle dva dana iživljavanja iz svog stana sa starijim sestrićem, a dete zadržava. Bebu zadržava. On je tu noć, 9. na 10. januar 2013. godine, ostao sam sa detetom od 10 dana. Tako je. Vi ste spavali, rekli ste mi da ste samo pored kreveta se probudili, videli rođenu sestru. Pola jedan noću, dete je zadržao te noći, joj je na speakerfon puštao. Znači, dete kako vrišti. Dođi, majko, da čuvaš dete. Kurvetino, dete si ostavila, a ti si otišla da se švrćkaš. To su bile njegove rečenice. Puštuju je izbacio napolje i nije dao da povede dete u 10 dana. Pazite, neko vas izbaci iz stana. To su klasični psihijatrijski nastupi. To je ono hranjenje bolesti. A onda te zovem da te prozovem zašto si ostavila dete. A vrlo dobro je znao da ona ne sme da se vrati u stan, jer ko zna da li će izaći živjeti. Kako je Maja izgledala te noći kada je došla kod vas? Izmorena, sa podočnjacima, ne ispavana, to je najmanje što mogu da kažem. Tad je imala udarac koji je on njoj zadao na vratima stana. Nju je opet uhvatio za kosu na vratima kad je krenula. Prvo je izbaci, pa je onda uhvati za kosu da se vrati. Razumete, to samo vam dovoljno govori koliko je sati. Ja onako u krevetu, ona me budi. On, kaže, on je nas izbacio iz stana, Mihajla je zadržao. I onda je zvao i puštao je dete od 10 dana na speakerfon kako plače. Onda, nakon toga, znači, možda je to bilo i pola dva već, jer oni su oko jedan možda došli, pola dva, dva recimo. On je krenuo to da pušta plač deteta. I posle toga agonija se nastavlja na našoj kapiji. U 5 sati on dolazi ispred naše kuće, počinje bacanje cigli, kamenja po kapiji, šutiranje. Mi su naravno zaključali već svi. Tu su i ove žene što su živele kod nas, gore kod nas, i Ljubica, i svi smo tu. Ali opet smo sve žene, razumete? Ono dete drhti, ne zna jadan šta ga je snašlo. Obzirom da se on pojavio oko 5 ujutru na kapi i počeo da šutira i baca kamenje, vi dan danas ne znate da li je on, novorođenče od 10 dana, ostavio samo u stanu i došao... Upravo tako, jer to je noć. Da vas pobije. Tako je. Njegovi roditelji jesu živeli blizu, ali... Ja ne mogu da tvrdim ni da je neko bio u stanu s detetom, ni da nije. A šta vi radite, Branislava? A već je pretpostavka da on... Znači, u stanu ste vi, komšinica Ljubica, vaša rođena sestra Maja, drugarica Jelena, Majin sin iz prvog braka koji u tom momentu je mali, dve stanarke dole, toliko žene. Šta vi radite dok on mahnito udara na vrata i baca kamenje? Drhtimo. Jer nam je postalo jasno da je ovo već prešlo sve granice onoga što može da se zaustavi samo na verbalnom konfliktu. Tomu nije bilo dovoljno. Znači, penje se gore kod ulaznih vrata na ove spoljne stepenice i nastavlja šutiranje. Znači, a to nije šutiranje, znate šta je to? To je kao da vam neko razvaljuje vrata. I naravno, opet ponavljanje istih reči. Kurvetine, otvarajte vrata, ološi, pobiću vas, kaže, koga vi zajebate. Mi smo ustanovili kroz čitanje svih tih dokumenta, vaših prijava, načina na koji sam ponašao i rečnika koji je koristio da on mrzi žene. Da je isključivo prema ženama se tako ponašao i to ne prema, i nalazio je tačno tamo gde je slabo mesto. Jedine dve žene koje su mu se suprotstavljale bili ste vi i vaša komšenica Ljubica. Ljubica, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što se odezvali mom pozivu, dođete u Život priča. Vi ste zajedno sa Branislavom, pokojnom Majom, tim stanarkama bili te noći kada je on lupao na kapi. Onda ste zvali policijsku upravu Rakovica. Šta su vam rekli u toj policijskoj upravi? Direktno preko mojih prijatelja i veza otišli u 29. novembar kod inspektora Dabetića koji je tad bio zadužen i glavni za nasilje u porodici, jer tad je to i krenulo. Njemu sam se obratila za pomoć, saslušao je. Znači, vi ste izašli iz kuće porodične? Da, izašli smo, ali ujutru pola devet, devet je bilo. Znači, on je od 5 sati do 9 sati bio tu. Znači, je li bilo izbora da mi izađemo ranije iz kuće? Ne. A jeste pozvali policiju dok ste bili u kući? Ne, ne. Opet greška. Znate šta je strah? Znači, pozvala bi, a kako?
Mislim, to su neki momenti koje čovek, ja sad kad gledam iz ovog ugla, moje su greške od onog dana kad je isekao na stepeništu što nisam ostala pri svome. Rekli ste, Ljubice, ste kontaktirali vašeg prijatelja, poznanika u 29. Saslušani ste, šta su vam rekli? Ona se je uputio na Rakovicu, pošto je mislio da se sve to desilo na Rakovici, jer mi pripadamo opštini Rakovica Gore, policijskoj stanici. Tamo su nam uzeli navodno izjave, ali nisu ni bile izjave, zato što su pitali na koje teritorije se to desilo. I onda kada smo rekli... To je bilo prvo pitanje, na kojoj teritoriji se desilo? Da. Mi smo rekli da je to Novoždovac, onda je on rekao, kaže, onda morate ići tamo Novoždovac. I umeđu vremena opet sam bila u kontaktu sa tim. Čekajte, Ljubice, znači vi, posle čitave te noći, sedate u taksi, odlazite u 29. Oni kažu idite u Rakovicu, u Rakovac, a oni kažu, e, to nije naša teritorija. Onda vi opet kao, o, dobro sad, pa onda opet sedate u kola, pa idete u policijsku upravu u Voždovac. Ne, da vam kažem, rezime je bio kompletno ovakav. Dabitić je dao instrukcije iz 29. SUP-u Rakovica, tako isto je uradio i SUP-u Voždovac, jer mi živimo po pripadnosti teritoriji Rakovica, a dete je na teritoriji Voždovca. Samim tim je on morao da obavesti oba SUP-a po službenoj dužnosti da se uzmu zapisnici o događaju. Pritom, inspektor na opštini Rakovica je bio izuzetno drzak. U smislu? U saopštavanju informacije da to nije njihova nadležnost, jer dete je na teritoriji druge opštine i da se ide tamo, da se tamo uzmu zapisnici, tako je i bilo. Pa to mi je znači da mi u tom trenutku raspravljamo sa institucijama sad dete na jednoj teritoriji od 10 dana, a vi ste na drugoj teritoriji, pa morate ići na oba policijske uprave date iskazat zbog dve teritorije. Meni to ne ide u glavu. Zato što SUP Rakovica ne može njega da privodi, jer je on na teritoriji nadležnosti drugog SUP-a. A to je najvažnije sad, koje je na... Razumete, to su njihova pravila, tako da... Šta su vam rekli onda u 29. Pa ništa, ja ponovo smo bili u kontaktu sa inspektorom Dabetićem i onda smo otišli na opštinu Voždovac. Tamo su uzete kompletne izjave. Uključio se Centar za socijalni rad opštine Voždovac da preuzmemo dete i da Mihajla vratimo kod nas kući. Inače, pokojnu Maju ste poznavali njene 13. godine. Čitav život ste sa porodicom proveli. Branislava mi je rekla da ona svoju sestru, od kad se počela zabavljati sa ovim zločincem, da ona nije prepoznavala više svoju sestru. Kako se Maja tu menjala? To se stanje žrtve menja jako mentalno stanje. Znate šta, ja sad kad gledam i sedim mnogo dana iza toga i analiziram, Maja nije više bila ona Maja. Nije bilo više živosti u njoj. Sam njen pogled je bio tužan i večito utučen i uvek je bila zamišljena. Uvek je, kad smo pričali, imali smo tu neku komunikaciju, imam osjećaj kao da sam gledala kroz nju. Znači da je ona u tom momentu, ona je fizički prisutna, ali psihički ne. Da, to je klasična slika žrtve kada... Kada upadne u sve to... Kada izgubi svoj identitet u prevodu. To je najmanje što mogu da kažem. Na kraju se policija se odlučila zajedno sa interventnom ekipom se sada kreće kod njega kuće se uzme Mihajlo koji ima 10 dana. Tako je. Mi smo bili u drugim kolima. Inspektor je objasnio da ne bi bilo problema kad budu njega privodili, da nas vidi da smo tu negde, da se mi parkiramo nekih 500 metara od zgrade, i da možemo i ujedno sve da posmatramo, a da opet ne budemo tu na videlu njemu. Oni su otišli gore, njih dvojca prvo, ovi koji su nam uzimali izjave, sa pancirima u civilu. I naravno, dragi tata je, kao i uvek kada je gusto, u suzama predao dete i bez problema otvorio vrata, izigravao tužnog muža. Znači, on zaista nije ništa loše mislio. On je, eto, samo želeo da dete bude tu. Ili on priveden tada? Naravno. I on je pušten posle 48 sati? Naravno, jer nema elemenata. Da, i to je još jedno od pitanja koje postavljamo. Kako se on uopšte nalazio sve to vreme na slobodi, uprko svim tim prijavama? Ali, inspektor, o kome se ponovo zahvaljujem, ja sam lično bila prisutna u kancelariji i posle davanja svoje izjave pre odlaska na teren, je zvao tužioca i objasnio predmet. Znači, tužioc je rekao po hitnom postupku da se njima to preda i to je i prosleđeno, znači, u vrlo kratkom roku, verovatno, ne znam, 3-4 dana iza uzimanja tih izjava. Dakle, tužilaštvo je tražilo da se po hitnom postupku preda ovaj predmet. Tako je. Jer i tekako ima elemenata nasilja. A tužilaštvu je bilo potrebno 4 godine da podigne optužni predlog za ovaj slučaj.
Tako je. Mi smo pitali Milenu Vasić, pravnu savjetnicu Komiteta pravnika za ljudska prava JUKOM. Zašto je trebalo 4 godine tužiloštvu da za ovaj konkretan slučaj gde postoje svedoci, gde se svedoci nisu plašili, dali su iskaz, šta je tužiloštvo trebalo 4 godine da podigne optužni predlog za ovo teško zlostavljanje i da li postoje zakonski rokovi koje tužiloštvo ograničavaju u njihovom radu? Poslušajte šta je rekla. Nažalost, moram da zaključim da je ovo slučaj gde su apsolutno sve institucije sistema koje su bile u obavezi da zaštite žrtvu zakazale. Pre svega, znači, da krenemo redom od postupka pred tužilaštvom koji je pokrenut za nasilje u porodici koje se dogodilo 2013. godine. Imali smo situaciju da su 2013. godine saslušani okrivljeni, oštećena i jedna svedokinja. Druga svedokinja je saslušana tek 3 godine nakon toga, 2016. godine. Mi ne znamo iz optužnog predloga šta se dešavalo u istrazi i zašto je istraga trajala 3 godine, s obzirom na to da se ne radi o činjeničnom ili pravno kompleksnom slučaju. Da bismo na kraju cele te priče tek 2017. godine, znači nakon 4 godine od učinjenog dela, mi zapravo imali podignut optužni predlog. Ono što jeste interesantno je da su protiv pokojne Maje za krivično delo oduzimanje maloletnog deteta, koje je trajalo od jula 2015. godine do juna 2016. godine, u vrlo kratkom roku, u julu 2016. podigli optužni predlog. Znači, ovde imamo od strane istog tužilaštva različito postupanje i sa jedne strane imamo dvojake aršine. Znači, ovde istraga može da se završi u rekordnom roku i da se podigne optužni predlog, a protiv nasilnika je trajala 4 godine. Da, pravna savjetnica iz JUKOM-a kaže da u tužilaštvu postoje dvostruki aršini i da nije jasno zbog čega je 3 godine trajala istraga kada ovaj slučaj nije komplikovan. Ljubice, vi ste za tu noć 10. januara 2013. godine saslušani jula 2016. godine. Da. 3 godine vas niko nije zvao da nešto kažete? Ne, niko. Da, tu mi stvarno postavljamo pitanje šta se radi 3 godine kada su postojali iskazi u SUP-u i kada je interventna prisustvovala svemu tome. Jeste davali iskaz pred njim, pred Markom Nikolićem ili? Ne, Marko se tad nije pojavio. Znači, prvi poziv je bio upućen 2016. u februaru. Dobro. Drugi isto, nakon 15 dana, isto u februaru, gde se opet Marko nije pojavio. I treći je bio poziv za juli. I za to nije sankcionisan. Gde je tužilac, naravno, uzela izjavu i rekla je, ja više neću da čekam. Ja ću od vas da uzimam, jer ovo nema smisla da vi treći put dolazite i da se to odlaže. A kažete mi, čekalo se da se on pojavi, da vi pred njim date izjavu o tome šta je on radio Maji Branislavi kako je teo da ih ubije? Da. Da pred njim to radi? Da. Ja nikakav strah tad nisam osetila. Naravno, i uvek ću stati i uvek sam htela i da zaštitim i Maju i Branislavu, kao i one mene, tako da ja nikakav strah prema njemu nisam osjećala. To što vi niste osjećali strah, to je jedna priča, ali ako se te iskazi po zakonu daju u prisustvu onog koji je zlostavljač, onda mi stvarno možemo postaviti pitanje da nije čudo zašto žrtve ćute i zašto se predomišlja. Dakle, 1. februara 2017. godine tužilaštvo podiglo optužni predlog za ono što se desilo 10. januara 2013. godine. 9 meseci nakon što se Maja porodila, Osnovni sud je doneo rešenje kako otac, Marko Nikolić, može da viđa dete. Taj model viđanja se vremenom menjao i tu počinje agonija Maje koja je sve ove godine upozoravala da to i taj model viđanja neće izaći na dobro. Prvo rešenje kojim se uređuje način viđanja deteta sa ocem doneto je 9 meseci pošto je Maja uz pomoć policije i radnika Centra za socijalni rad uspela da uzme 2-nedeljnog Mihajla iz Markove kuće. Rešenjem Prvog osnovnog suda od 10. oktobra 2013. godine doneta je privremena mera da otac može da viđa Mihajla svakog petka po sat vremena u kontrolisanim uslovima u prostorijama Centra za socijalni rad Rakovica. Nakon toga Marko je tužio Maju i tražio da se termin za viđanje izmeni, jer, kako je naveo, nije mogao da viđa dete po prethodnoj meri, pošto se Maja nije pridržavala utvrđenih vremenskih termina. U međuvremenu, 18. februara 2015. godine, Centar za socijalni rad Odeljenje Rakovica donosi nalaz i mišljenje u kome navodi da prethodni model viđanja nije više svrsishodan. Kako se objašnjava u izveštaju,
Centar za socijalni rad je u prethodnoj meri bio fleksibilan prema Marku i dozvoljavao mu je da dete izvodi van prostorija centra, u dvorište ili hodnik, a sve u cilju njegovog osamostaljivanja kao roditelja. Međutim, Marko počinje da se ponaša nasilnički, sukobljava se sa zaposlenima u centru, zloupotrebljava termin za druženje sa detetom i oni se ponovo vraćaju na model kontrolisanog viđanja. Uprko svemu tome, stručni tim centra u istom tom izveštaju navodi da je takav model viđanja suviše restriktivan i opterećujući za dete i predlaže da se viđanje Marka sa detetom odvija van kontrolisanih uslova. Svake srede od 8:30, kada bi on dete uzeo iz vrtića u koje ga je dovela majka, do 15:30, kada bi trebalo da dete vrati u prostorije centra. Uprkos tome što se Maja protivila viđanju van kontrolisanih uslova, 22. juna 2015. godine, drugi osnovni sud određuje privremenu meru viđanja onako kako je Centar za socijalni rad predložio u svom kontradiktornom izveštaju, sredom od 8:30 do 15:30. Sud je sa svoje strane imao obavezu da obrazloži svoju odluku, jer prilikom donošenja odluke o modelu viđanja sa detetom, sud je u obavezi da traži mišljenje Centra za socijalni rad, ali ne nužno i da ga posluša. Postoji jedan deo koji se odnosi na slobodnu ocenu suda. U tom slučaju sud je dužan da obrazloži šta je ono što smatra najboljim interesom deteta. U ovom slučaju sud to nije uradio, samo je ponovio ovo što se nalazi i u nalazu centra, a što po našem mišljenju nije dovoljno obrazloženje interesa deteta. Mi sa jedne strane imamo evidentirano nasilničko ponašanje, imamo sukobe službenika centra sa njim koji su evidentirani u tom nalazu i onda potpuno kontradiktoran zaključak. Iz svega ovoga proizilazi da je sud morao da vrati ovaj kontradiktoran nalaz na dopunu i da traži dodatno objašnjenje od centra kako sa jedne strane imamo nasilnu osobu koja napada i službenike centra i zloupotrebljava svoje kontakte sa detetom, a sa druge strane mislite da ta osoba treba sama da se viđa sa detetom van kontrolisanih uslova. Zato i kažem, ovo je jedinstven slučaj da su svi organi koje trebalo da zaštite žrtvu zakazali i tužilaštvo i sud i Centar za socijalni rad. Da, stručnjakinja iz Jukoma kaže da su svi organi koji su trebali da zaštite Maju i malog Mihajla zakazali. Ovde stvarno ostaje nepoznanica da ako je Centar za socijalni rad ustanovio da je on agresivan, čak i u izveštaju je napisao da su on sukobljava i sa radnicima Centra za socijalni rad i uprkos tome su rekli pa nema veze, neka se viđa sa detetom van kontrolisanih uslova. Šalju taj kontradiktorni izveštaj sudu, sud ne traži dodatno mišljenje da kažu pa čekaj, tako je on nasilan, zbog čega ga izvodite iz kontrolisanih uslova i zbog čega ste mu na neki način gurnuli dete u ruke takvom nasilnom čoveku. Pitanje ovde koje se postavlja i koje će se sad, nažalost, kasno u slučaju Maje Đorđević je na koji način se očevi koji su nasilni prema svojim ženama i pred decom, razmatraju u roditeljskom modelu van tog nasilja. Jer ako je neko nasilan prema svojoj ženi i pred detetom, onda i to dete žrtva nasilja. I kako dolazimo do toga da se onda taj nasilnik posmatra kako može što bolje da ostvari svoju roditeljsku ulogu, ali van koordinata vršenja nasilja. On je umeo da vašu sestru godinu i nešto dana iz svojih patoloških ideja, sumnji da je ona nije dovoljno dobra žena, da nije dovoljno verna, umeo je da je zlostavlja po godinu i nešto dana, da je tera da ide na poligraf privatan, ne bi li on tamo ustanovio nešto što je on umislio. Tako je. Šta je radio? Konkretno ta priča vezana za poligraf, znači, trajala je tako godinu i po dana, znači, konstantnog ispiranja mozga da će tamo da se ide, da se proveri da li je ona bila sa doktorom s kojim radi u bolnici. Zašto je baš njega odabrao, ne znam. To je vrlo priznat lekar, vrlo cenjen, vrlo poznat, vrlo sa i tekako godina staža, znači, sa dobrom reputacijom i njegove uopšte loze cele porodične, tako da je to i njemu realno najmanje što je trebalo, a još gore od svega imali su sjajnu saradnju. Znači, već 10 godina ona i on u bolnici,
Znači, da je ovo poslednje što je trebalo da se dogodi. Osim što kao što je zlostavljao Maju na način da je na poligraf zbog sumnje da je u vezi sa tim lekarom, on je i tog lekara uvukao u celu priču. To je ono što pričao na početku, da je on pleo mrežu oko svih ljudi koji su imali neko kontakte sa Majom. Znači, on je kod tog čoveka, kod tog lekara, odlazio na vrata i njemu pravio pakao u porodici. Jeste, njemu je već napravio i ozbiljan problem u braku. Nego je on odlučio ponovo da on deli pravdu, pa je tog istog lekara sačekao jednog dana, i to u sred bela dana ispred bolnice, i tu je bilo fizičkog okršaja. Pritom, ispred toliko svedoka. Znači, tu ljudi prolaze i dolaze, što pacijenti, što zaposleni, što tu je i obezbeđenje bolnice, razumete? Znači, to nije dva čoveka koji ispred centra mogu da radim šta hoću. E da je svako od tih svedoka pozvao policiju i prijavio. Razumete? A mislite dokle je on išao kad je on saznao njemu i adresu? Mi smo mislili da čovek živi na Novom Beogradu, a on živi u bulevaru. Pa sticajem okolnosti, ona bila u nekom Liliju, u blizini tog dela gde on živi, ne znajući da on živi u bulevaru, pa je on kad je video račun iz Lilija, pošto je sve kontrolisao, aha, to je to. Da li možda zamislite dokle je on išao? To se nije moglo... Da, ovo pričate iz razloga što... Mislim da bi vam povezala kompletno rezime toga svega. Kad ste mi pričali kako ste živali zajedno sa vašim sestrom u tom horror filmu, ste mi pričali da se on do detalja bavio svakom osobom koja je bila povezana sa Majom. Mikronima svake osobe. Da je googlao podatke, da je slagao profile ličnosti. Konkretno. Da je pratio gde ko stanuje. Pazite, veštačenje. Znači da je pleo, čitavu mrežu je pleo. Veštačenje konkretno. Doktorke su tri bile u komisiji. On je našao toj jednoj doktorki da ima u vlasništvu pet staračkih domova gde zlostavlja stare ljude kojima uzima novac. Pazite dokle je on išao duboko u nečiju biografiju. Da svakom osobom koja je imala potpis na dokumentu ili koja je poznavala, Majom se bavio... Ma slovo osobe imao je celu biografiju o njoj. To nasilničko ponašanje Marka Nikolića nije bilo pod zavetom ćutanja pokojne Maje i njene sese Branislave. Jer nasilje u Srbiji je pod zavetom ćutanja. Međutim, Maja i Branislava su svima govorile, prijavljivale, svim institucijama i svi u lancu, svi su znali. Diplomirani pedagog Jelena Mihajlović je sačinila službenu belešku u kojoj kaže da joj se tog dana Marko Nikolić obraćao povišenim tonom, upirao prst u nju i vikao. U belešci stoji da ga je socijalna radnica zamolila da izađe iz kancelarije. Odbijao je da napusti kancelariju. Krenula sam prema vratima pokušavajući da otvorim vrata. Marko je vrata zadržao rukom, ne dozvoljavajući mi da napustim kancelariju. Upozorila sam ga da ću pozvati obezbeđenje, ali je on još nekoliko minuta držao vrata. Unosio mi se u lice, neprekidno vikao, ne dozvoljavajući da nastavimo razgovor. 14. februara 2014. godine takođe je sačinjena beleška od strane tri radnika Centra socijalni rad Rakovica, u kojoj stoji da se Marko Nikolić nedolično ponaša i da je sve vreme usmeren na provokaciju stručnih radnika. Ostalo je toliko beležaka i toliko dokumenata da je on agresivan, da je nasilnik, da se nedolično ponaša. Zaključavanje po kancelarijama. Da su zaključavali po kancelarijama, da i ostale su sve te beleške na konstatacijama. Rekli ste mi da vam je sestra, pre nego što je rodio Mihajlo, su se sastajali pa rastajali, pa ona smogne snage da ga ostavi, pa je on ponovo vuče nazad. To je klasičan sindrom žrtve. Da joj izbaci napolje stvari na ulici, pa onda ona skuplja, pa se onda primiri, pa se opet vrati. Majka je takođe pokušavala, dok je bila živa, da razgovara sa ćerkom. Znate kako, na svu sreću da sam samo ja, pošto je ona već tad bila biljka u to vreme, i potpuno izgubila svoju ličnost. Znači, od one energične žene i sa stavom postala je biljka u saksiji. Mama je bila potpuno suprotna od nas. Znači, ona je bila pravo žensko. Znači, nijednog trenutka povišen ton, nema histerije, maksimalna tolerancija i za nju su svi bili dobri ljudi i za sve je nalazila opravdanje da pokuša lepim da reši. Međutim, kada je shvatila da kao roditelj pati, ne može da pomogne svom detetu, a s druge strane fizički ne može ni njemu da se suprotstavi. Znači, ona je potpuno se povukla u smislu da sa njom pokušava da ona to prekine.
pošto sam ja, naravno, tu bila nekako i najpribranija i jedina, još da kažem, sa energijom, ja sam radila i moguće i nemoguće da njoj i lepim, i ružnim, i pretnjama, i ucenjivanjima, i ne znam čime sve, ne stavim na znanje da treba da se trgne. Jer to je sve bilo pre rođenja Mihajlovog, već dovoljno situacija da se ne usudiš ni u kom slučaju na korak rađenja deteta. Međutim, događanje u vašem ličnom životu su učinila to da vi dve godine lično pokleknete i da niste imali vi snage da živite. 2013. godine ste ostali trudni, radili ste dugo, jer je majno porodiljsko bilo 30.000 dinara, koliko je bilo grejanje u kući. Tako je. Radili ste do 9. meseca? Radila sam, znači, do 9. meseca. Ušla sam nedelju dana u 9. i tad sam tek otvorila porodiljsko bolovanje. Već to više i nije bilo trudničko. Tako da se nedelju dana nakon otvaranja mog bolovanja umire moje dete u stomaku. Znači, dve nedelje pred rođenjem. Ali da vam kažem, bez obzira na to, nisam nikad zažalila što sam se žrtvovala za njih. I opet bi isto uradila. Jer ja sam mogla da rodim drugo, a nju ne mogu da imam drugu, kao što vidite sada. Tako da mi je to uvek bilo u glavi, da moram da budem i otac i majka i sve ono što nemamo i da budem muškarac ili brat koga ona nema i da sve što je do mene i više nego što je do mene ću uraditi samo da maksimalno nju zaštitim, jer sam videla da kuda ide priča. Naravno, jedino u što nisam verovala nakon onog događaja koje je izvršeno u našoj kući nasilja, nadamnom sam, to je jedina činjenica konkretna koja je mene vodila svih ovih godina, da će sve uraditi on osim toga. U to nikad nisam želala da verujem da je spreman. Da je spreman da ubije. Znači, uhođenja, pretnje, razna ta maltretiranja, što pismena, što usmena, što dobacivanja, praćenje mog dečka, praćenje njenog bivšeg supruga. Mislim, to su sve stvari koje su bila naša svakodnevica. Znači, nije postojalo dana da se neko meni nije javio telefonom, što od prijatelja, što od poznanika. Video sam ga ovde, rekao mi je to, pazite, moj dečko živi u Obrenovcu. Znači, našao mu je adresu. On o njemu ne zna ništa. Pa da on se bavio svima vama. Zamislite, dokle? Njega koga čak nije ni upoznao. Za sve to vreme, dok je Marko Nikolić zlostavljao celu ovu porodicu, bavio se svakim pojedinačnim akterom koji je dolazio u kontakt sa Majom, Maja se izuzetno plašila posledice mišljenja Centra socijalne rade i ove odluke suda da on može da viđe dete van kontrolisanih uslova. Uporno je upozoravala da se to neće dobro završiti. Zbog toga, ne znajući verovatno više ni šta da radi, koliko puta je upozoravala institucije, poželjela se Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja koje je nadležno Centrima za socijalni rad. Kako je drugi osnovni sud, na osnovu mišljenja Centra za socijalni rad Rakovica, doneo privremenu meru po kojoj je odredio da Nikolić Marko može da se viđe sa sinom van kontrolisanih uslova, Maja se obratila Ministarstvu rada i poželjela na rad Centra za socijalni rad. Maja detaljno obrazlaže kako su radnici centra bili upoznati sa istorijatom nasilničkog ponašanja Marka Nikolića, koje je on pokazivao od samog rođenja deteta i zbog čega je i viđao dete u kontrolisanim uslovima u samom centru. Maja dalje navodi u pismu da je Marko Nikolić prilikom viđenja deteta u centru bio nasilan i prema njoj i prema radnicima centra. Da je rušio fascikle, stolove, šutirao stolice, čupao kablove, uništavao inventar i sve to radio pred detetom. Za sve to vreme, Maja, po nalogu centra, dolazi na razgovor sa psiholozima, dok on to odbija i nastavlja da nasrće i na radnike centra. Više puta sam apelovala da se pozove policija ili neko obezbeđenje, na šta radnice nisu reagovale, već su dozvoljavale kontakt u tako opasnim okolnostima, iako su i same bile u konstantnom strahu. I vrhunac, posle svega toga, centar daje novo mišljenje da otac i dete treba da se viđaju van kontrolisanih uslova. Zar to nije apsurd? Pita se Maja u dopisu Ministarstvu za rad i navodi da je otac pretio i doktorki u domu zdravlja da će je ubiti ako detetu da vakcinu. Predlažem da preispitate odluku Centra za socijalni rad da otac može da viđe dete u nekontrolisanim uslovima koje je doneta po sistemu samo da skinu sebi obavezu svrata i iz straha za svoju bezbednost.
Mi stvarno ne možemo da se ne zapitamo ako su radnici Centra socijalni rad već po ko zna koji put u svojim izveštajima pisali da je on bio nasilan, da je šutao tamo po kancelarijama, da je na njih nasrtao. Ova nesrećna žena je vapila svim institucijama ove zemlje. Pisala je, toliko je bilo prijava u policiji. 4 godine tužilaštvo je radilo na optužnom predlogu i to se postavlja pitanje zašto je 4 godine radilo na optužnom predlogu. I uprko svemu tome se donosi odluka da ovaj čovek treba da viđe dete van kontrolisanih uslova, van Centra za socijalni rad. Kakav je Mihajlo se vraćao posle kontakata sa ocem? Znači, on je dobio, on sad viđe to dete u nekontrolisanim uslovima, odvede ga. Evo, zadnjih godinu dana je trajalo viđenje van kontrola. I kako se Mihajlo vraćao kući? Kako je izgledalo dete? Dete koje je relativno malo i koje mora da ima ritam spavanja popodnevnog, to je nešto što je nužno i minimalno i u vrtiću, kao i kod kuće, tako bi trebalo da bude i tamo kad je odlazio. Znači, u nekom intervalu od 1 do 3, to je period kada on mora da odspava. On to njemu nije dozvoljavao. A znate kako znamo? Jer ga je svaki put doneo u rukama u centar, jer zaspi u kolima kad krenu nazad. A onda kreću priče. Tata je rekao ovo, tata je rekao ono. On je govorio o detetu neke stvari, dete je prenosilo te poruke. Šta je govorio o detetu? Tata će ubiti mene, tata će ubiti mog dečka, ubiće njenog prvog muža. Da pripazi, čak je zvao njenog supruga bivšeg. Da. Znači, i jasno i glasno mu je rekao. Reci joj da pripazi šta radi. Doći ću i sve ću ih pobiti. I dok je dete od 4 godine prenosilo poruke, tata je rekao da će vas ubiti. U Centru socijalni rad su tražili od Maje da ona skupi dokumentaciju za veštačenje i da plati to veštačenje. Tako je. Oni kao državna institucija po meni su trebali da stanu ispred majke, pošto su i tekako već pre toga imali dovoljno materijala da im bude jasno da taj čovek treba da ide na veštačenje i da oni po službenoj dužnosti zahtevaju. To je moje mišljenje, da znači stanu ispred majke i da se to odradi, a ne da nju stavljaju ispred sebe, da ona plaća veštačenje i da ona zakazuje. Znači, u novembru 2015. mi uplaćujemo 100.000 Lazi Lazarević veštačenje. Koji je termin rezervisan, znači, od novembra do marta smo čekali veštačenje. 5 meseci. Znači, državna institucija nije htela... 8. marta 2016. je tek rađena. Državna institucija nije htela da plati veštačenje, nego je ona na svoju platu koju imala u Narodnom frontu skupljala 100.000 dinara da plati to veštačenje. To je suprug bivši platio, ali nebitno je, razumete, šta da on nije mogao to da plati. Ko bi platio i kako bi se uopšte i došlo do saznanja da psihijatrijski slučaj ima i tekako poremećaj u ponašanju. 31. marta 2016. godine Klinika za psihijatrijske bolesti dr. Laze Lazarević je donala stručno mišljenje po nalogu Drugog osnovnog suda o strukturi ličnosti Marka Nikolića. Na osnovu tog zaključka predložili su i načine na koji Marko Nikolić može da provodi vreme sa sinom. Poslušajte zaključak u nalazu. 31. mart 2016. godine. Klinika za psihijatrijske bolesti dr. Laze Lazarević, Drugom osnovnom sudu. Mišljenje. Nikolić Marko ne pokazuje znake privremene ili trajne duševne poremećenosti, niti prisustva duševne bolesti. Prosečnih je intelektualnih sposobnosti, strukture ličnosti koja ne izlazi iz okvira normalnog, ali koja je u stresnim situacijama sklona slabijoj kontroli impulsa i modulacije afekta. Komisija predlaže da dete sa ocem provodi svaku sredu i petak u nedelji od 15 do 18 časova, sa tendencijom daljeg proširenja modela viđanja nakon 6 meseci. Mišljenje potpisali profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović, specijalista neuropsihijatrije, dr. Ivana Stašević-Karličić, specijalista psihijatrije i sudske psihijatrije, i Zorana Filipović, specijalista medicinske psihologije i porodični terapeut. 7.6.2016. godine ova komisija veštaka šalje Drugom osnovnom sudu izjašnjenje u kome kaže da u trenutku psihijatrijsko-psihološke eksploracije na nalog suda Marko Nikolić nije bolovao od duševne bolesti i duševne poremećenosti. Da u skladu sa aktuelnom medicinskom doktrinom nema razloga da se roditelj liši prava viđanja sa detetom ili za ograničavanje roditeljskog prava u bilo kom smislu, te da komisija u skladu sa najboljim interesom deteta dala model viđanja u kojem oba roditelja mogu da iskažu roditeljske kapacitete, uz ogradu da se model tokom vremena koriguje u najboljem interesu deteta. Da, čuli smo izveštaj stručne komisije Laze Lazarević gde se kaže da Marko Nikolić ne pokazuje
ne pokazuje znake privremene ili trajne duševne poremećenosti, niti kod njega postoji prisustvo duševne bolesti. Jednom prilikom se zaleteo kolima na radnika Centra za socijalni rad. Jednom prilikom je svojim kolima preprečio celu kolonu u bulevaru da bi zaustavio autobus u kome su je nalazile Maja i mali Mihajlo. Počeo je da progoni sve. Ostaje samo nejasno zbog čega voditelj slučaja iz Centra za socijalni rad taj put nije prijavio policiji kada se zaleteo kolima na njega. Šta je još radio? U teretani je govorio ubiću Maju. Da. Te momak iz teretane koji je trenirao sa Nikolićem, kada je shvatio da se to radi o vašoj rođenoj sestri, je prestao trenira zajedno s njim, je onda i njega počeo da progoni. Je počeo progoni tog mladića. Tako je. Dečko, kada je čuo celu priču od svoje sestre, kakva je pozadina, znači on je počeo polako da se distancira od njega i u teretani i ovako. Znači nema više druženja, nema viđanja. E onda su krenule poruke pretnje, znači njima, njoj i njemu. Sačekivanje ispred kuće, isto što i nama. Znači. Pokušamo da napravimo tu širu sliku koliko je on uvlačio sve te ljude unutra. I koliko ljudi koji realno nisu učestvovali u ovoj priči. I koji su nisu deo vaše porodične priče. Koji su sticajem okolnosti imali sa nama kontakte što prijateljske, ali ne aktivne. Kako je vreme odmicalo, on je sve više i više u ljudi uvlačio, proganjao, čučao u žbunju, pratio, pretio, progonio. I Maja se nebrojeno puta žalila Centru socijalni rad na njegovo ponašanje prema detetu. Bojala se šta će biti i sa sinom i sa njom. Nakon svega se postavlja pitanje da li je ovu ženu iko uzeo ozbiljno sa njenim tvrdnjama da je nasilje toliko i da je on jedan zločinački um. Sada odgovori znamo. Nije. 30. avgust 2016. godine. Maja piše voditelju slučaja Vojkanu Tomićeviću. Moje dete odlazi na redovne kontakte sa ocem svake srede, kada ga vraća u prostorije Centra za socijalni rad Rakovica. Prilikom preuzimanja se dešavalo da voditelj slučaja, to jest vi, niste bili prisutni pri primopredaji deteta, a samim tim niste zadržali oca na razgovoru o načinu na koji je proveo dan sa detetom. Vaše kolege su tu na par minuta koliko traje primopredaja. Samim tim ste ocu otvorili put da po izlasku iz centra krene za nama. Maja u daljem tekstu ponovo navodi da dete nakon viđanja sa ocem dolazi vidno umorno i gladno i da je zbog toga vrlo zabrinuta. Upozorava i moli da ne dozvole da dete ide sa ocem kad ima visoku temperaturu, što se dogodilo jer se posle vrati u još gorem stanju i da otac detetu ne daje lekove. Molim vas da uputite oca u praćenje detetovih potreba i interesa. 1. septembra 2016. godine Maja se sa oznakom hitno obraća ponovo voditelju slučaja Vojkanu Tomićeviću. Molim vas, obraćam vam se ne znam koji put vezano za malodobno dete Nikolić Mihajla, koje dolazi u kontakt sa ocem Nikolić Markom. Dete se vraća od oca veoma iscrpljeno, gladno, umorno i nervozno. Maja se u ovom dopisu žali da ih otac deteta prati i da to shvata kao pretnju i zastrašivanje. Molim vas da razgovarate sa ocem, uputite ga u vaspitne mere koje, kako ste vi ocenili, nema izgrađene. Ako vi kao centar smatrate i vršite procenu na osnovu 3 minuta primopredaje i donosite zaključak na osnovu toga, to će za Mihajla biti loše. Zahtevam od vas da u najkraćem mogućem roku pozovete oca na razgovor. Ako ga već ne zadržavate nakon primopredaje, edukujete ga u vaspitne mere odnose prema detetu i podrobnije ispitate odnose unutar porodice u kojoj dete odlazi, jer dolazi kući potpuno drugačiji u odnosu na odlazak. Nema kome se nije žalila, nema kome nije pisala i nema koga nije upozoravala da se ovo neće dobro završiti. I onda je sud počeo da Maju Đorđević novčano kažnjava. I se bojala da će otići u zatvor? To već da. A ne zbog zatvora, nego zbog toga što će ostaviti jedno i drugo dete o kojima se sama brine. Kada se vratio u zgradu trčećim korakom, to su bile njegove reči. Zatekao je Marka Nikolića kako, misleći tada pesnicama, udara Maju u leđa, jer mu nož u rukama tad još nije video. Tada je shvatila, kada je već počeo da je bode unutra, to su sigurno bili oni površni ugodi, čime je ona mogla da se otrgne i pobegne. E, onda su nastupili oni pravi ugodi. Tu je on sustigao i završio ono što je naumio. Hoćete li tražiti sudskim putem nečiju pojedinačnu odgovornost? Moj život je dovoljno već uništen sa gubitkom njih koji su mi poslednji ostali od porodice. Znači,
jer imam šta još da izgubim.